Dobro jutro svima. Jedan eksperiment, nemam blage veze ni kako da ga nazovem. Znači danas je 11. decembar. Trenutno je 7:15 ujutro. Krenuli smo na put onako koji bi trebalo da bude zanimljiv ceo dan. Svašta nešto od događaja i stvari koje treba da se urade i onda smo došli na ideju da možda to onako zabeležimo sve na kameru i da kroz jedan video prikažemo kako je taj dan izgledao. Krenuli smo, znači, pre možda nekih 15-20 minuta, trenutno je, kao što sam rekao, 7:20 i idemo preko granice Srbije. Vidjet ćete gdje, neću vam to još uvijek reći. I nadamo se da bi ovakav neki kratak pregled dana bio zanimljiv i vama da vidite kako izgleda jedan naš onako radni dan i šta se sve u njemu izdešava, pa onda očekujemo da čujemo i neke povratne informacije od vas kako vam je sve ovo izgledalo kad to Sale bude skockao u jedan malo kraći ili malo duži video. To ćemo već vidjeti kako će izgledati, pošto i nama ovo prvi put da tako nešto radimo i nemamo blage veze ni šta ni kako, ali koji svaki preduzetnik krenemo pa ćemo vidjeti usput na koji način ćemo da dođemo do cilja tačno. Uglavnom, toliko sad za ovo prvo neko javljanje. Imat ćete prilike malo da vidite neke predele kroz koje prolazimo, a prvo poslovno nešto što imamo da uradimo je zakazano za podne u 12, tako da pretpostavljate da imamo i dosta i da vozimo. Kao što sam rekao, idemo i preko granice, tako da ćete, nadam se stvarno onako imati jedan zanimljiv pregled ovog 11. decembra. Vidimo se. Evo nas trenutno u Šapcu, nastavljamo dalje put i jedna tema koja je onako mi pala na pamet da bi bilo možda dobro da spomenemo, a obzirom da ja jako puno vremena provodim u autu i da mi na put zaista ogroman deo vremena ode, nešto što uvek praktikujem, osim u situacijama ovako kad je Sale sa mnom, je da slušam u zadnje vreme dosta audio knjige, neke podcaste. Znači imate opciju preko telefona da downloadujete određene aplikacije. Recimo ono što ja koristim u možda nekih zadnjih godinu i nešto dana je Scribd, znači SCRIBD, aplikacija koja vam omogućava da za nekih oko 10 € ili tako nešto imate mogućnost da downloadujete neograničeno audio knjiga i to je stvarno nešto što je meni lično, ja mislim, značajno promenilo život. Pošto, kao što sam rekao, dešava se da u toku dana, mislim da će to danas isto biti slučaj, u putu provedem po možda nekih 7-8 sati, nekada i više, i onda to vreme koje ste u kolima u stvari vam bude kao vreme za edukaciju i nije izgubljeno. I ovo pogotovo vama, dragi Beograđani, koji u dnevnom, sad ja mislim na dnevnom nivou, provedete po sat ili dva vremena odlazeći na posao i još toliko ili možda i više u povratku, je svakako preporuka, jer na taj način tih nekih
2 sata ili koliko već provedete u autu zaglavljeni u gužvi, onda neće biti izgubljeni, nego će vam pružiti mogućnost da se edukujete o temama koje su vama opet važne i značajne. I svakako podcasti su nešto što je ovde u Srbiji onako jedan broj ljudi zna, taj broj se povećava, ali su i dalje onako negde na margini. I ono što me raduje da pored serijala Ja preduzetnik postoje još par podcasta sada ovde u Srbiji koje vam svakako preporučujem, da isto preko određene aplikacije možete da ih downloadujete na vaše telefone i slušate u trenucima kad vama odgovara, bilo da je to, opet kažem, ja sam naveo vožnju, pošto ja dosta vremena provodim u autu, ali recimo i dok vežbate ili kuvate, trčite, šta god već da radite, možete da edukujete sebe i da stičete neka nova znanja. Tako da svakako jedan veliki podsticaj sa moje strane da to uradite, mislim da će vam značajno unaprediti život ceo. Još jedna stvar vezano za podcast i audio knjige, a dosta ljudi koji koriste podcast ili audio knjige nisu svesni, čak recimo i kad na YouTube-u gledate video materijale, možete da ih ubrzate. I recimo u početku probajte 1.25, 1.50 recimo, ono što je mislim karakteristika većine ljudi je da se naš mozak jako brzo navikava na neke nove stvari, tako da posle nekog vremena tih 1.25 ili 1.50 ubrzanog govora će vam postati sasvim normalno. Ja sad recimo ono što je neka brzina na kojoj slušam većinu audio materijala je 2, znači 2 puta ubrzano u odnosu na neku normalnu brzinu, što znači da recimo za nekih sat i po vremena vi možete da konzumirate 3 sata faktički materijala, što vam opet daje mogućnost da za neko kratko vreme možete da odslušate, primjer radi, ukoliko ste kako sam malo pre naveo, 2 sata zaglavljeni u saobraćaju na dnevnom nivou, za tih 2 sata znači možete da odslušate 4 sata materijala, odnosno za to vreme to je, ja mislim, čitava jedna audio knjiga, što opet s neke strane znači da ste u mogućnosti da malte ne na dnevnom nivou odslušate jednu audio knjigu, podcast ili šta god to već bilo. Tako da savjet svakako da probate da polako ubrzavate čak i na YouTube-u videe i da vidite za koliko brzo ćete da se naviknete i da vam to bude totalno neka normalna brzina na kojoj možete da razumete sve što čujete. Prva današnja destinacija je Bjeljina u saradnji sa Privrednom komorom Republike Srpske, odnosno područnom komorom Bjeljine, smo dogovorili jedan trening koji treba danas da održim kod njih i trebalo bi, znači, malo smo stigli ranije, u 12 časova da imamo sa njima početak tog treninga, koji je vezan za, i naziv samog treninga je strategija, kreiranje i održavanje kompetitivne prednosti. Mislim da je to jedna tematika onako koja je jako zanimljiva, a koja je ovde na našim onako području Balkana generalno govoreći, iako to ni na
recimo možda zapadnoj Evropi pa čak i Americi je strategija kao takva jako loše shvaćena. I iz tog razloga sam imao jedan trening u oktobru mesecu u Hiltonu koji se pokazao jako dobro i jako dobre povratne informacije od ljudi koji su prisustvovali tom treningu. Tako da smo, kao što sam rekao, u saradnji sa Privrednom komorom Bijeljine dogovorili da za neke firme ovde sa područja grada Bijeljine napravimo taj trening, a sve u sklopu neke aktivnosti koju ja sa svojom firmom, koju smo nedavno isto pokrenuli ovde u Srbiji, i ceo taj deo konsultantskog posla kojim se bavimo je od sad zvanično i ovde u Srbiji sa tom firmom i na neki način da malo i promovišemo te neke stvari koje radimo i da pomognemo ljudima koji žele da malo unaprede svoje znanje, tako da imat ćete naravno kasnije prilike i da vidite neke isečke iz tog treninga i možda neke zanimljive teme koje se budu pokrenule na samom treningu, tako da imat ćete prilike, mislim, i da uživate malo u par nekih kadrova Bijeljine koje će sale uhvatiti, tako da eto, stigli smo na današnju prvu destinaciju. Ono što je važno shvatiti, da novi vrednostni predlog može da proširi celokupnu industriju. Dakle, ako smo mi kao konkurenti i ako se baziramo na različite potrebe klijenata, dakle, ne trudimo se da zadovoljimo sve potrebe, nego svako od nas radi u specifičnom segmentu, stvaramo sebi mogućnost da ta industrija napreduje, jer možemo da onda te proizvode naplaćujemo recimo po premium ceni, što nam omogućava da kao firma rastemo. Dakle, ne ulazimo u trku do dna, nego idemo na to da se svako bavi određenim potrebama klijenata i da to onda naplaćujemo na jedan drugačiji način. Dakle, što se tiče jedinstvenog vrednosnog predloga, on bi trebao da da ubedljive razloge klijentima da kupe vaš proizvod ili uslugu. I treba da diferencira vašu ponudu u odnosu na konkurenciju. Dakle, morate da razmišljate na način kako da to što mi nudimo, bilo da je proizvod ili usluga, ponudimo na jedan drugačiji način. Ne, ja stvarno mislim da naš region ceo ovde ima mnogo prostora za napredak. Vi u Holandiji kada dođete nemate mogućnost da toliko napredite firme. Oni su dosta tu i vi sad stvarno morate budete jako stručni u tome što radite. Na nekim malim stvarima kad napravite pomak to je ogroman output tamo. A ovde kod nas, bukvalno gde god zagrebete, to može da se popravi i to toliko puno da je to, doduše to naši ljudi još uvek ne shvataju koliko je to daleko, oni misle da je to dobro i okej, svaka čast, ali da znaju na kom je to nivou, koliko je to nisko u odnosu sad negde na neke razvijene zemlje i koliko tu prostora ima za napredak, što je po meni dobra stvar. Ako vi imate prostor za napredak, to je super, samo treba da iskoristite taj prostor, da vidite šta je to što vama treba da biste mogli da napredujete.
nešto sata nakon Bijeljine i puta stigli smo u Novi Sad, druga destinacija za danas. Idemo u zgradu rektorata gdje se održava konferencija ženskog preduzetništva koju smo i promovisali na nalogu serijala Ja preduzetnik, i imat ćemo priliku danas da vidimo tu neke drage ljude koje nismo vidjeli već neko vreme, a i vi ćete imati priliku da ih vidite i da vidite kako sve to izgleda večeras tamo. Svaki put da promoviš ovo, dođeš pre nekog krajem godine, da kažemo da nismo mnogo investirali, nismo ni malo investirali, ali nemamo pojma ko će iz ovog amfiteatra izaći kao uspešan i ko će sutra da nam se javi iz neke Bay Area po svetu, da kaže ja sam napravio kompanija koja... Završili smo posetu konferenciji o preduzetništvu i ženskog ugla i bilo je zaista zadovoljstvo vidjeti prepun amfiteatar rektorata u Novom Sadu, zaista sve pohvale za organizaciju i ono što je tim koji je organizovao konferenciju uradio, zaista predivna energija, dosta mladih ljudi, pogotovo dama, i bilo mi je zaista zadovoljstvo da to sve vidim, da makar na neki način, eto, na kratko nekim svojim prisustvom pružimo podršku celokupnoj konferenciji. Naravno da je bilo jako lepo vidjeti i Gagu Đermanović i Olgu Mirković i Nikolu i još dosta nekih ljudi sa kojima nažalost nismo mogli da provedemo baš puno vremena, obzirom da smo se zadržali nekih sat vremena i moramo da idemo dalje, pošto nam dan i dalje nije gotov. Evo sad je negdje 25 do 7, prešli smo negdje oko 400 i nešto kilometara do sad i idemo na treći događaj koji imamo danas, koji je onako kruna na ceo ovaj dan. Vidjet ćete malo kasnije o čemu se radi. Devedeset i nešto kilometara posle ulazimo u Beograd, završni događaj dana, odnosno sada već večeri, obzirom da je 7:22, znači već nekih 12 sati smo na putu, a dan je počeo u 5, znači 14, sve skupa je jedan zaista lep događaj na koji idemo, a to je 18 godina, odnosno 18. rođendan, punoletstvo mikroelektronike, naših dragih prijatelja, i zaista nam je drago što ćemo imati priliku da prisustvujemo tom slavlju i njihovom punoletstvu, a bit će prilike i za vas da vidite kako to sve izgleda uskoro.
Nebojša Martić. Znači, to je bilo prilično nezgodno osnovati firmu. Tad nije to uopšte bilo tako naivno kao sad. Balkanska ulica je bila vrlo specifična grupa ljudi na vrlo specifičnom mjestu. Možeš da zamisliš vrućinu veću od najveće vrućine koju si iskusio. Tada smo bukvalno rasli kao jedan po jedan čovjek. Koliko si ljudi znao pred 20 godina su majke. Kako bi definisao neuspjeh? Neuspjeh je vremenski period do uspjeha. Je li to dobra definicija? Samo uspjeh. Čak i kao i stopa uspjeh. Nemam čak ni da razmišljam. Samo me taj motor zanima. Znači, to je nešto što ako sediš u mojoj stolici i ako ti uspjeh nije motiv, kako onda vodiš to? Šta je nama cilj da ne budemo neuspješni, da budemo osredni? Šta? Znači ja moram da stremim 20% iznad mogućnosti ove firme, a ova firma ima ogromne mogućnosti. Sad su sve oči uprte u mene, jel tako? Sve ovo što sam rekao u ovom videu, to uopšte nije izgledalo ovako. Znači, to je Luka me nešto pitao, ja mu rekao, i sad tek vidim koliko u stvari je ova zadnja rečenica tačna. Koliko sve to nema nikakvog smisla, niti može da se uradi bez vas. Tako da, vi sad, većina ljudi meni čestita 18. rođendan firme, ovako zdravi se sa mnom, slika se sa mnom, jel tako? A realno, ja sam samo tu neko ko predstavlja ovu firmu. Znači, a predstavljati firmu i biti firma, to je totalno različite stvari. Znači, vi ste firma, a ja mogu da je predstavljam i nadam se da to radim uspešno i nadam se da ću raditi još dugo uspešno. Završili smo i, bar što se nas tiče, ostatak društva i ekipe je ostao na proslavi. I dalje, zaista fenomenalan povod. 18 godina mikroelektronike, jedna od kompanija kojom Srbija stvarno može da se ponosi, koja može da služi kao primer mnogim i mladim i malo starijim preduzetnicima na koji način treba graditi kompaniju. I zaista mi je bilo zadovoljstvo da smo imali prilike da budemo večeras sa Nebojšom i njegovim timom, obzirom da nas čeka sad put nazad kući. Trenutno je 10:33, još nekih sigurno sat vremena imamo do kuće, pa ćemo vidjeti onda na kraju da saberemo sve neke utiske kako je današnji dan izgledao. (23:26)
U Mionici smo i dan od nekih 5, 12, nekih 18, 19, možda i 20 celih sati, sa nekih 600 pređenih kilometara. Mionica Bjeljina, Bjeljina Novi Sad, Novi Sad Beograd, Beograd Mionica. Dosta i poznanika i prijatelja me je pitalo kako stižem sve da vezano i za serijal i za posao kojim se bavim i sve te neke stvari koje idu oko toga da postignem, pa evo prikaz jednog dana i onda možete da vidite otprilike kako to izgleda. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, barem upola koliko i nama. Eto, ovo je bio jedan eksperiment današnji gde smo snimili dan i nadam se da možete da vidite neke zanimljive stvari koje do sada niste imali prilike da vidite. Pozdrav!